Dobro veče. Gledajte emisiju Da možda ne. A u nedelju su održani vanredni lokalni izbori u 4 opštine u Srbiji. Ti izbori su svakako značajni za te opštine jer u njima nije mogla do sada da bude formirana lokalna vlast, ali značajni su i za političke prilike u Srbiji jer nam govore o nekim promenama, a o kojim promenama ili kako to vide, večeras u našem studiju, reći će nam poslanik Srpske radikalne stranke, gospodin Zoran Krasić, dobro veče, član predsjedništva Srpske napredne stranke Oliver Antić i predsjednik Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović. I tu su sa nama u studiju studenti, ovog puta podmlaci političkih partija. Prvi put, dobro veče, dobrodošli. Može za vas. Gospodo, kako ste zadovoljni vašim izbornim rezultatima, odnosno vaših partija na ovim lokalnim izborima koji nisu presudni, nisu veliki, 4 opštine su u pitanju, ali su ipak izazvali pažnju. Gospodine Krasiću, jeste li vi doživjeli debakl kao Srpska radikalna stranka? Ne, mi smo očekivali nešto malo bolji izborni rezultat. Zašto malo bolje? Pa zato što su umeđu vremenu neke stvari desile unutar Srpske radikalne stranke. Kako se zovu te stvari, gospodine Krasiću? Puč, znate. Jedna grupa ljudi je htjela da preuzme stranku. Znate sami da su nam ukrali mandate. Blokirali su nam stranku za 68 miliona dinara, te praktično sa skromnim sredstvima smo mogli da učestvujemo u ovoj izbornoj kampanji. Gospodine Antiću, a vaša partija? Pa vidite, Srpska napredna stranka je zaista... Vi ste među pučistima, ako sam dobro razumela, gospodina Krasića. Pa ne znam, to ćemo možda tokom... Da li vas vređa to? Tokom emisije ćemo možda to više razjasniti, ali na vaše pitanje ovo direktno, a posle ćemo se vratiti naravno i na to. Mislim da je ovo jedan lep uspeh, jer nikad se vratno u istoriji parlamentarizma nije desilo da posle 20-ak dana od osnivanja ne partije bude ona na drugom mestu. Prema tome, ovo je jedan pokazatelj. Naravno da ovo nisu neke odlučujući izbori, ali je... Da li to baš osnivanje, čisto osnivanje, gospodine Antiću, kad kažete od osnivanja neke partije? Vidite u čemu je stvar. Jeste od osnivanja. Naravno da su ljudi u toj partiji, stari, da kažem, politički vukovi, i ljudi poznaju, razume se, imaju poverenje, pre svega u rukovodstvo te partije, tu su ipak prepoznatljivi likovi svima i ovde i šire, jeli i Toma Nikolić i Vučić i mnogi članovi predsjedništva. Izvinite, vi nikada niste bili član Srpske radikalne stranke? Nisam. Zbog čega ste se učlanili u naprednu? Pa vidite, mnogi su mislili da sam ja u vrhu Srpske radikalne stranke. Čak je to i pisalo u nekim emisijama ili u novinama i tako. Ja jesam pomagao. Zašto to niste demantovali? Pa znate šta je, niko nije demantovao jer novinari pišu. Šta, zamislite sad svaki dan da pišete neki demanti oko nečega. Ali zaista sam pomagao i to ne može biti sporno maksimalno, ali bilo je tu nekih razloga zbog kojih ja nikada nisam bio član. A ovdje sam odmah osnivač, dakle od prvoga dana. Pa bilo je tih razloga koji su sada vidljivi, znate, ja nisam mogao da se složim sa nekim pre svega formalnim stvarima. Znate, nedostatak forme, učtivosti u nekim elementima koje je sad došlo do izražaja, recimo on se i ranije, da kažem, osjećao i pokazivao i ja nikad nisam bio član. Hvala. To je razlog. Gospodine Jovanoviću, kako ste vi zadovoljni? Pa ja mislim da mi je ovo puno razlog za zadovoljstvo, ali to kažem vrlo jasno i iskren sam u tome i možda je to osnovna razlika između našeg odnosa prema ovim izborima i odnosa nekih drugih partija koje također ispoljavaju zadovoljstvo. Čini mi se da smo zapravo mi jedina stranka koja je zabeležila porast podrške. Sve druge stranke na jako zanimljive načine tumače svoje izborne rezultate, pronalazeći opravdanje u činjenici da su posle 20 godina ustali jednoga jutra, shvatili da je 20 godina bilo velika greška i proglasili sebe novima. A ono što je očigledno jeste da su izbori održani u 4 potpuno različite sredine, da su ti izbori pokazali veliku zrelost našeg društva i da je izborna kampanja bila potpuno suprotna formalnim nastojanjima ove zemlje koja traga za svojim evropskim identitetom. Puno nepravilnosti, puno neodgovornosti koje moraju biti ispravljeni ukoliko želimo da promenimo zemlju. E, a vidimo sada i te rezultate. Kratko možemo da je prokomentarišemo. Evo ovako, to je opština Knjaževac, birao se 40 odbornika, izlaznost je bila 40%, u maju je bilo 57%. Evo ovo su rezultati. Demokratska stranka sa G17 sada
Na izborima je osvojila 11 mandata, Srpska napredna stranka 8, LDP je 2, a Srpska radikalna stranka je ostala bez mandata. Gospodine Krasiću? Pa situacija je vrlo jasna, znate. Kada pa kako se... baš nijedan? Sad ću da vam objasnim, znate. Pošto proteklih nekoliko godina dok je DSS bio na vlasti, oni su vrlo često organizovali te takozvane dopunske izbore u nekim lokalnim samoupravama. Osvajali su oni, Nova Srbija, SPS, vlast, ali kad su se raspisali parlamentarne izbore, oni su bili potonuli. Zašto? Pa birači na dopunskim izborima pribegavaju takozvanoj racionalizaciji. Zašto bi oni glasali za stranke opozicije kada su neke druge stranke na republičkom nivou? Zašto bi onda glasali, molim vas vratite, zbog čega bi onda glasali za Srpsku naprednu stranku i to je stranka opozicije? Zašto bi za LDP glasali, to je stranka opozicije? Samo da vam objasnim. Pa ja sam vam malo pre pokušao da vam kažem. Znači, mi smo imali jedan puč u stranci. Imali smo blokadu. Imali smo otimanje mandata. Tu je čak učestvovala grupa građana Napred Srbije, ne ovo kako ste vi napisali. I naši birači su bili prosto zbunjeni, nisu ni hteli da izađu na te izbore. Vidite sami koliki je procenat birača manje izašao nego na prošlim izborima. Izašlo je u Knjaževcu 17% manje nego u maju. Jeste. Izašli su jednostavno zbunjeni su političkom situacijom. Inače, ne treba zaboraviti tu vrstu racionalizacije kod birača kada, da kažem, u pauzi između dva... Ali vi zajedno i Srpska, znači napredna stranka i radikalna stranka bitno manji rezultat osvojili nego na prošlim izborima. Ja vam upravo o tome pričam. Ta situacija je dovela do toga da su birači ovaj put ostali kući. Pa jesmo, naravno smo zadovoljni, jer kažem tako za relativno kratko vreme, tim pre što, znate, nismo ni izašli na izbore sa ovim, da kažem, zvaničnim imenom, jel je Srpska napredna stranka, nego u stvari kao grupa građana zbog formalnog razloga što nije na vreme bilo... Dajte Vrničku banju. Bilo formirano... A vidjeli ste i koalicija Boška Ničića. Boška Ničića je danas, da. Koja nije ni učestvovala na prošlim izborima u mojem mjestu. Gledajte sad koji je rezultat postigla. Pa dobro, uvijek su navili da je radikalna stranka tu negde. LDP u Vrnjačkoj banji nije prošao, jedan mandat je imao. Jel vi očekujete sada na ovim ponovljenim biračkim mjestima da će se promijeniti nešto? Pa nije to jedno ponovljeno biračko mjesto, nego se u ovom trenutku... Ponovljenim. Tačno, ali na kojima pravo glasa... 3000 birača. Sada ima 3000, ali ukoliko se na Vrhovnom sudu, što će se vjerojatno desiti, on će gotovo 60% građana za pravo glasa morati ponovo da izađe na izbore. Za nas je Vrnjačka banja dodatno problematična. A šta je sporno to bilo u Vrnjačkoj banji? Pa gotovo sve. Ako vam kažem da je u svim centralnim izbornim jedinicama po zatvaranju birališta u svakoj biračkoj kutiji pronađeno više listića nego građana koji su na izborima glasali, mislim da će vam biti jasno o čemu se zapravo tu radi. Generalno, mi možemo da protrčimo kroz sve te opštine, ali postoje neki trendovi koji su vrlo jasni. Ti trendovi govore potpuno suprotno od zvaničnog tumačenja ovih izbornih rezultata. U Knjaževcu, ako pogledate, vidjet ćete da je na majskim izborima Demokratska stranka nastupala samostalno, kao i stranka G17+, da su na ovim izborima u zbiru osvojili zapravo 4 mandata manje nego što to bio slučaj. 11 su sada osvojili, a imali su 15. Tačno. Tačno. Mi smo ovdje u Vrnjačkoj banji praktično imali dve liste. Jednu listu Banja je zakon i drugu listu Liberalno demokratske partije. Zašto dve liste, gospodine Jovanoviću? Da li se to isplati? Pa ja mislim da je to deo odgovornosti koja prati politiku i koja često vas dovodi u poziciju da morate da rešavate neke probleme koji nemaju puno veze sa nekim javnim interesom. Podele u odboru, drugačiji pogledi na lokalnu politiku, na ljude koji treba da nose tu politiku, doveli su do jednog takvog rezultata. Ali prvo čekamo ponavljanje tih izbora. A drugo, mislim da je već sada izvesno da će se praviti koalicija koja neće moći da zaobiđe Liberalnu demokratsku partiju ni u opštini Ruma, ni u opštini Banja, ni verovatno u Prijepolju. Molim vas, dajte Prijepolje. U Prijepolju, ali u Prijepolju su rekli da su napravili, već da su napravili dogovor. U Prijepolju najviše mandata osvojio SDP Rasima Ljajića, 18, to je najveći porast. Srpska napredna stranka 10 mandata u Prijepolju, radikalna stranka 4, vi ste 4 osvojili mandata. I to je još jedan porast. Inače, u Prijepolju, izvinite, izlaznost je bila 59%, 62 je bila u maju, a veoma je mali cenzus bio, 61 odbornik se bira u toj opštini. Bio je visok cenzus. Drugo, opet ovde imate jednu problematičnu tabelu, pošto stranke nastupale u koalicijama. Praktično su jedino Liberalna demokratska partija, stranka gospodina Krasića i stranka profesora Antića nastupale samostalno na izborima, kao stranke, bez ikakvih koalicija. Demokratska stranka je bila u koaliciji sa G17, SPO i SPS-om.
I oni su osvojili 9 mandata zajedno. Znači, mi smo veoma zadovoljni tim rezultatima jer su izbori u Prijepolju posebno bili teški zbog velikih zloupotreba koje su obeležile samo kampanju, kršenja izborne tišine, ponižavanja građana kroz različite oblike pritiska kojim su bili izloženi. Pa tu imate pojedine izborne liste koje su delile građanima toko vikenda bandere po selima. A koja je to dela bandere? Pa imate ministra Škundrića koji je obilazio sela i delio bandere po selima u koje niko pre toga nije ušao jer je tamo jedan glas na neki čudan način bio specifično važan, imao tako veliku težinu da je čak i čitava vlada bila angažovana u toj kampanji. Ali vama nije meta bio Škundić, vama je Rasim Ljajić bio u tim izborima meta. Na kako, ko to kaže? Pa slušali smo intervjue, pa i u intervjuima na beogradskim medijima ste optuživali Rasima Ljajića da isto da deli neko paketiće i slično. U jednom intervjuu na konkretno pitanje zašto LDP ne bi mogao da bude član vlade ako ima razumevanje za pojedine vladine poteze, onda je jedan od obrazloženja bilo pozivanje na prethodni dan u kojem smo boravili u Prijepolju, učestvovali u izbornoj kampanji koja je za nas bila poražavajuća. Ja ne mislim da mi možemo kao jedna ozbiljna evropska partija da tolerišemo sve ono što je obeležilo kampanju u Prijepolju. Pa šta koja je to kada nam govorite? Šta je to konkretno? Pa ja mislim da u ovom trenutku inspekcija rada u Prijepolju ima više zaposlenih nego inspekcija rada na teritoriji čitave Srbije, pošto svako ko je glasao za stranku gospodina Ljajića na neki način bio izložen toj vrsti pritiska. I to je slučaj i sa listom gospodina Ljajića, to je slučaj i sa listom Demokratske stranke i to je postalo pravilo svakih lokalnih izbora u Srbiji. Mislim da ste jedan od primjera mogli danas da vidite danas u Skupštini kada je poslanik izašao sa kesom poklona koji su se delili građanima u izbornoj kampanji. Pa, a to dobro. Nije olovka, to nije upaljač, to je hrana. A ko je to delio? To je za poslanje. Više prosto da ne ulazimo sada u Bajram je bio pa zbog toga su, to je bilo... Ne, ovo je paket iz Rume. Ali da vam kažem, asfalt i bandere nemaju nikakve veze sa verskim praznicima i prosto ne treba to svoditi na odnos prema gospodinu Ljajiću. Mi smo vrlo kritični prema načinu na koji se organizuju i sprovode izbori u Srbiji. Ali za vama nije bila nuđena koalicija sa Rasimom Ljajićem u Prijepolju? Da, jeste nam bila nuđena koalicija, ali mi mislimo treba da razvijamo stranku i u nijednom slučaju pa ni u tom nismo išli u takvoj vrsti koalicije. Prosto moramo pokazati sposobnost da se afirmišemo u tim okolnostima i da sa jasnih pozicija ulazimo u koalicije, a ne da parazitiramo na nekoj listi. Ako govorimo o regularnosti izbora, onda vas podsjećam na sve ono što je obeležilo, recimo, taj posljednji vikend, na režirane ankete javnog mnenja, na činjenicu da su medijima defilovali nosioci izbornih lista, na zapravo jedno poražavajuće neodgovorno ponašanje ukoliko mi zaista imamo ambiciju da promenimo recimo to Prijepolje o kojem sada trenutno govorimo, a to je između ostalog najviše izlaženja došlo u samoj Vrnjačkoj banji u kojoj je najveća izlazna zapravo bila posljedica činjenica se tamo najviše i kršila izborno zakonodavstvo kroz čitav niz zloupotreba koji je te rezultate izbora praktično izložio reviziji Vrhovnog suda. A u Prijepolju, gospodine Antiću, ima naznaka da je dogovor u vezi sa formiranjem vlasti između SDP-a Rasima Ljajića, vaše partije, naprednjaka i koalicije oko Demokratske stranke. Pa, jeste se dogovarali? Nema razloga da ne bude tako. Pa jeste se dogovarali, ja sam pitan. Pa ima kontakata. Da, sa... možda ne. Pa više da nego ne. Ali šta je tu čudno, oni su već u koaliciji u Novom Pazaru. Nema razloga da ne bude, jasno. Pa, u Novom Pazaru sa Šešeljem, u Prijepolju sa Nikolićem, u Beogradu ko zna sa kime, nema to nikakvih principa. Ono što mi principi, to su lokalni. To su vrlo važni principi. Ja sam predao listu. Nema principa kao to su lokalni izbori. Nisu isti principi. Ja sam predao listu u Prijepolju u danu u kojem je obeležena 16-godišnjica otmice u Sjeverinu. To je sredina koja je užasno propatila u 90. godinama, kojih se vaša partija odrekla, a pritom nam nije učinila to zadovoljstvo da kaže da su te 90. godine bile zbog nečega pogrešne. I ako vi mislite da je moguće zbog potreba jedne vlasti povezati one koji bi tu vlast zadelili, to nije sporno. Ali ljudi koji su na izborima glasali, oni su na te izbore izlazili uvereni da daju podršku jednom političkom programu, a ti politički programi nemaju nikakvih dodirnih tačaka. To se sada može banalizovati, ali ćemo zato jako teško uspeti u tom osnovnom nastojanju, to je stvaranje jednog normalnog političkog sistema u kojem mi možemo normalno da sarađujemo, da definišemo zajedničke ciljeve i da preuzimamo odgovornost. Svako od nas
mora biti spreman da preuzme odgovornost za ono što radi, a ja tu spremnost ne prepoznajem u ovakvim vrstama koalicije. Znate, ali ceo monolog nema smisla zato što naravno da treba da odgovara svaki pojedinačno za neki zločin koji učinio. To nikakve veze nema sa, ne znam, partijom, ovom ili onom i tako dalje. Ako je neko oteo tamo ljude kao što je oteo, učinio što je učinio, treba da odgovara da bude osuđen maksimalno i završena priča. To je sada jedno... A ovo je, mislim, gospodin Antić, to je demagogija. Nije to demagogija. Evo, mi danas živimo desetogodišnjicu zakona, mi danas živimo desetogodišnjicu Miloslavljivog zakona u univerzitetu. Zakona koji je grubo pogazio autonomiju univerziteta, uništio studente na univerzitetima, razorio institucije koje su bile važne za ovu zemlju. Što gledate gospodin Antića? Pa zato što je gospodin Antić na talasu jedne politike došao do mesta dekana Pravnog fakulteta sa kojeg je sledeći politički interes onih koji su ga na vlast doveli. Započeo politiku obračuna sa neistomišljenicima. Tačno da treba da odgovaraju pojedinci za zločin. To nema nikakve veze sa stvarnošću. Sa Prijepoljem. Samo da kažem jednu stvar, ne samo to. Pazite ovako. Znači, niko nije otpušten po zakonu univerzitetu, nema nikakve veze, nego po zakonu o radu i radnim odnosima, jer onaj ko ne radi 5 dana, to je bilo i pre rata i posle rata. Novinarima ste sudili po zakonu. Znači, ko danas pustite novinare, ko ne radi 5 dana mora dobiti otkaz, a rešenje je deklaratorno, to svaki pravnik zna. Jeste, ali taj zakon je ušao u crne anale ovog društva. Pa je to što pričaju priče, kad vidi stvarnost, vidi šta. Gospod, ja nema da prokomentarišem nešto, ali generalno, nezavisno od ovoga. Hoćete rumu? Hoćete rumu ili Prijepolje? Ne, sve jedno, generalno da prokomentarišem. Znate, prošle nedelje su bili ti lokalni izbori, oni su bili po svojoj prirodi dopunski izbori, oni su se održali nekoliko meseci nakon parlamentarnih koji su opšti bili izbori. Ja generalno sad komentarišem ne samo sa pozicija moje stranke, nego generalno. Imamo pad izlaznosti birača. Imamo... Pad je generalno svuda. Vrnjačkoj Banji je tu. Pa dobro, ali generalno je pad. Prijepolju je tu. Generalno je pad. Najveći je pad u Rumi. Zašto je najveći pad u Rumi? Pa ja pokušavam to da vam objasnim. Znači, mi imamo pad izlaznosti birača. Samo u Rumi. Ja to pokušavam da vam kažem. Pa malo pre ste rekli i kod prve opštine da je bilo... Evo, ja vam Prijepolje 62-59, pa to je minimalna razlika. U maju u Vrnjačkoj Banji 66, u novembru 62. To su zaista minimalne razlike. Ali u Rumi je 60 bilo u maju, 47 je sada. E sad, pogledajte. Znači, to je presek sa tim danom. Nedelja. Da. 9. novembra, kako ste rekli. To je tog momenta važilo. Koji su motivi birača na lokalnim izborima? Lokalne teme. Lokalno, naravno. To se slažete. I tako dalje. Stranke izlaze sa nekim svojim lokalnim programima. I tu mora da postoji neki princip. Ali nije Srpska napredna stranka imala sad, Bog zna kakvu lokalnu politiku za tih 20 dana koliko ona postoji. Ja vam upravo o tome pričam. Nema tu politike, oni nisu ni profilisani, nemaju ideologiju, neće ni imati ideologiju. Onda ipak znači nisu lokalne teme u pitanju. Pa samo da vam objasnim. To bolje pitajte mene za ideologiju. Pokrenuto je nešto. Nešto je pokrenuto. Šta? Šta je pokrenuto? Pokrenut je taj puč u Srpskoj radikalnoj stranci. I neki su hteli da se dohvate nečega. Hteli su po svaku cenu... Od čega se to desilo, gospodine Krasić? Da bi se pomoglo onima u Hagu u planiranom ubistvu Vojislava Šešelja. Samo da vas podsjetim. Kako to? Pa razlog zašto je neko napustio stranku, odnosno podneo ostavku na mesta u stranci, je bio amandman. Tako je rečeno. A kasnije, kada smo utvrdili o čemu se radi, videli smo da se radi o zloupotrebi službenog položaja i videli smo da postoji i krivično delo uništavanja službene isprave. Uništena je službena isprava, pa nam nije vraćeno tih 19-20 mandata narodnih poslanika. A 68 miliona je stranka zadužena upravo od strane onih koji su sredstvima te stranke napravili svoja imena. Pa ne može stranka da promoviše, ne znam, 50-60 ljudi u toj prvoj nomenklaturi. Pa naravno da su dvojica, trojica se promovisali. Promovisali se našim sredstvima, zadužili nas, blokirali nas sa 68 miliona i sad su se zaprali i izgledaju kao čisti, kao novi. Kome se radi? I sad vi pričate o nekim izborima. Demokrate dele pakete. Danas smo uvidjeli taj paket, pa je posle se setio poslanik da je ispala četkica za zube. I četkica za zube je bila u tom paketu. Dobro to.
Pa nije to dobro. To mora se raspravi jedan puta. Ne, ovo ipak... Mi imamo to od 90. godine na ovom pazar. Svi izbori su sa tim nekim paketima. Nekada je SPS delio brašno, ulje, znate i sami, sad su se delili i mobilni telefoni. Je li to legitimno ili nije legitimno? Pa ja mislim da je odgovor jasan. Ipak da ja, pošto smo mi prozvani prvi, da kažem. To je ponižavajuće. A naravno da nije legitimno ako se govori o zloupotrebama nekih javnih fondova. Tako je. Zato ako govorimo o analizi ovih izbora, a vrlo je malo bilo posmatranja za koje bi se moglo reći da je objektivno i pritom profesionalno, onda su tu dva osnovna utiska. Prvi utisak je jedna poruka upozorenja vladajućoj koaliciji, koja je bez političke vizije ostala sve manje ubedljiva. I to se vidi ovim rezultatima. I drugo, ono što je veoma važno, jeste činjenica da se naše društvo i glasači mnogo drugačije odnose prema toj vrsti političke podele koja je navodno toliko značajna i koju je nepristojno komentarisati s pozicija člana neke druge stranke. Mislim na Srpsku radikalnu stranku. Građani su odbacili tu politiku. I u zbiru rezultata te dve stranke vi ćete vidjeti veliki deficit u odnosu na majski rezultat. I ta politika je važna. Ova politika koju sada relativizuje profesor Antić, kada kaže da se to rešavalo po zakonu radu, 5 dana ne dođeš na posao i onda ostaneš bez posla. A Šešelj kroz prozor postane profesor pravnog fakulteta, tako što izgura svakog normalnog sa tog fakulteta, uz saglasnost dekana Antića, isti čovjek koga se danas profesor Antić odriče zbog nepristojnosti i nekih formalnih nedostataka koji su među vremenu došli do izražaja kroz nekulturu Srpske radikalne stranke. Onako kako danas radikali govore jedni o drugima, govorili su prethodnih 20 godina o nama. I za Liberalnu demokratsku partiju je jako važan sistem vrednosti koji mora biti vrlo jasan i čije sito ne sme propustiti nešto što će u budućnosti biti problem za svakoga od nas. A problem će biti situacija u kojoj ćemo tragati za odgovor na pitanje zašto nam se ta propast desila 90-ih i ko je za to odgovor? Da li nešto da odgovorim? Ja sam ali ja ću morati da kažem. Samo da odgovorim na ovo. To prošlo, ali sad sam prozvan zato što verovatno sam najupućeniji u taj sudski spor. Ali ja sam prozvan prvi, mogu li samo ja da odgovorim? Ajde kad ste vi prozvan prvi. Prvo, potpuno je netačno, ali pazite, ali ovo je potpuno netačno. Stvar je vrlo jednostavna. Raspisan je konkurs, samo sačekajte malo, ja sam čutio sve vreme. Ajde molim vas samo na... Evo, ako raspisan konkurs... Prijavio se samo jedan... Vi samo nama pričate o Šešelju kako je primljen na fakultet, molim vas. Pa danas ima veće probleme Vojislav Šešelj. Naravno, vratit ćemo se na glavni problem. Ali da odgovorim, samo se vidi koliko je to sve netačno. Raspisan konkurs. Javio se samo jedan kandidat koji ispunjava sve uslove. I to je Vojislav Šešelj. I napisala stručna komisija da ispunjava sve uslove i čovek, naravno da je morao da bude primljen. Da sam odbio da ga primim, sud bi ga primio na fakultet. Ali to nije bitno. Samo da vam objasnim. Idemo dalje, samo da odgovorim za ovo. Pazite. I tako dalje. Nego puč, pazite, nije baš to tako. Naime, to se događalo i ranije u drugim zemljama. Imate jednu presudu u Francuskoj, recimo. Ajde, molim vas na Srbiju, dešavalo se u Srbiji. Pa naravno, ali to je isto. Pa ne treba mnogo mašte da se vidi. Znate, u ideji prava se sadrži ideja mutatis mutandis. Profesor sa bivšim asistentom piše sve tužbe sada. Kakve tužbe? Pa gde se traži raskid ugovora zbog promene okolnosti. Ne, samo da završimo ovo. Ali to su smešne tužbe. Pa se ovako, u Francuskoj, dakle, bio je slučaj, kao što je kod nas bio slučaj isti, da neko hoće da kupi mandate. Boga čovek hoće da kupi poslanike i tako da... Može ti u Srbiji taj primjer, molim vas. E, to ne može. Ta obligacija je ništava. Kako zbog predmeta, tako i zbog osnova. Pa nemojte, molim vas, pa kamere su snimali. Čekajte da završim. Ali, nije isto što je pokazano i u svetu, kad se jedna stranka podeli. To nije krađa mandata. Krađa mandata je ono prvo, a ovde nije. Jeste li se vi dogovorili o podeli? Pa podelila se stranka iz vrlo prostog razloga. Kako je nastala stranka? Tomislav Nikolić je imao radikalnu stranku. On je imao, on je uneo radikalnu, a Voja Šešelj je uneo četnički pokret, 1991. godine. Pa ja sam osnivač Narodne radikalne stranke. Pa eto. Šta vi meni pričate o Tomislavu Nikoliću? Pa eto, osnivač je... Vi ni bio na osnivačkom kongresu. Znači ovako, Narodna radikalna se spojila sa četničkim pokretom. I sada je došlo posle x godina do razdvajanja... I sada oni izneli svoje iz raka. I sad pazite, polako. Najveći broj
glasova. I najveći uspon radikalne stranke je bio bez sumnje u vreme predsedavanja Tomislava Nikolića. I to ne može biti sporno. Prema tome, to je kao sada, evo, Olja i ja u braku. A sve nemojte, molim vas, molim vas. A sve se vodi na mene. Molim vas, neki drugi primjer. I sada kad se razvodimo, sve treba da pripadne meni, a njoj ništa. E pa ne može tako. Molim vas, reklame. I jesmo i završili tu temu? Pa nismo, ja bih da odgovorim, ako dozvoljavate. A na šta gospodine? Pa prvo u vezi ovog zakona o univerzitetu, pošto sam ja vodio taj upravni spor. Vrlo ajde, kratko. Šta nam pokazuju ovi lokalni izbori, molim vas. Ali vrlo kratko da vam odgovorim, nije teško da. Uopšte. Da bi tu operaciju vezanu za Vojislava Šešelja Gaša Knežević završio, on je morao da primeni nacrt zakona koji još nije ni donet. Samo da znate, nacrt zakona koji nije još ni donet. A što se tiče ove druge teme, o nekoj podeli, nema govora o podeli, bio je pokušaj puča, pošto puč nije uspeo, onda se zadržalo na krađi mandata koju podržava Boris Tadić iz nekih svojih, naravno, interesa. Aha. Međutim... Verujete da je to u pitanju... Ne, ja sam siguran u to. Kao što sam siguran i u to... Pa da Boris Tadić stoji iza ove operacije. Kao što sam siguran i u to da neko bez odluke organa zaduži stranku, podeli... izda menice, izda ugovorna ovlašćenja i blokira račun stranke za 68 miliona. A kako se to vama desilo, gospodine Krasić? Samo da vam objasnim. Decenijama bilo tako. A pritom samo treba da znate jednu stvar. Homogeni toj oligarhiji. Ne postoji odluka o zaduženju i postoji izričita naredba o zabrani bilo kakvog kreditnog zaduženja. Ovo je smišljen proces. Ovaj puč je smišljen. Tomislav Nikolić je obećao ovim iz inostranstva 50 mandata i uzimanje cele srpske radikalne. Kome iz inostranstva? Pa svojim sponzorima. Pa kad su to radikali imali sponzore iz inostranstva, molim vas? Pa neka vam kaže gospodin Antić. Gospodin Kovačić, to bi bilo dobro da... State Department, neka kaže gospodin Antić. Zna, tamo ima veze u State Departmentu, znate? Umesto ove... Nisam znao do sada, ali... Umesto ove ostavinske rasprave... Dobro. Pošto živimo u godini desetogodišnjice i zakona o javnom informisanju i zakona o univerzitetu, pošto je desetogodišnjica otpora, sve one žrtve demokratske javnosti tokom 90. godina nas obavezuju da ne pravimo razliku prema politikama koje simbolizuju na svoj način gospodin Krasić i gospodin Antić, sve dok oni svojim odnosom prema tome što su zajedno činili ne pošalju jasnu poruku društvu da je to bila greška i da su spremni da preuzmu odgovornost za tako nešto. Pa rekli su. Izvinite, molim vas. Preuzimanje odgovornosti je nešto što izostaje i nešto što nama ne dopušta, nama kao predstavnicima te napaćene javnosti, ne dopušta da pravimo razliku. Vi kao napaćeni, da znate šta je odgovornost. Kao napaćeni predstavnik javnosti u slučaju da se u Prijepolju formira koalicija sa Demokratskom strankom i Srpskom naprednom strankom. Ja sam siguran da ta mogućnost postoji i da ta mogućnost zapravo govori ne o bezobzirnosti te politike, jer se tako nešto od politike može očekivati, nego od krakovidosti te politike. Cena za to će biti plaćena. Ako to Demokratska stranka uradi, plaćaće cenu za to. Kao što je plaćala cenu za politiku kohabitacije i koalicije sa Koštunicom, ispostavljajući društvu račun, ali to društvo više nema sposobnosti da... Ali ovi izborni rezultati vas demantuju, gospodine Jovanović. Ne demantuju mi ni malo, ali naravno da vi možete da učestvujete u toj vrsti interpretacije. I srećemo se u ovom studiju ili u nekom drugom. Srećemo se. I analizirati ovu stvarnost, kao što danas analiziramo 90. Da li je danas važnija ideologija? Kada me je tako isto demantovala koalicija SPS-a i Srpske radikalne stranke, koja je uništavala po našem mišljenju zemlju, što je većini postalo jasno u godinama koje su došli. Da li je apsurd da je danas važniji koalicioni potencijal od politike i ideologije koju zastupate? Za koga? U Srbiji. Ja mislim da to nije apsurd, da je to anomalija. Izvinite, vi ste u koaliciji sa SPS-om u Beogradu. Ja mislim da mi moramo da... Ja govorim o anomaliji. Kao napad. Ako mi dozvolite da objasnim, onda će postati vrlo jasno o čemu govorim. Znači, ja ne govorim o pravu gospodina Antića da doprinese raščišćavanju štete koju je svojom politikom zajedno sa svojim prijateljima stvorio ovoj zemlji. Niti imam pravo da oduzmem tu mogućnost Socijalističkoj partiji Srbije. Ali mi nismo opozicije ni SPS-u, ni gospodinu Antiću. Mi govorimo o jednoj ideji i o nekim vrednostima. Ako oni te ideje i tim vrednostima doprinose, nema problema, sarađivat ćemo. Gospodin Antić je član stranke čiji je predsednik. Obrazlažući tu svoju veliku transformaciju, sebi dopustio da kaže da je Zoran Đinđić bio mafijaški premijer. To je početak i kraj.
bilo kakvog razumevanja za politiku koju simbolizuje gospodin Nikolić. O tome govorimo. Kažete. Znate kako je, samo dodam nešto, jednu rečenicu. Gospodin Čeda Jovanović misli da je oprao svoje ruke, a znate njegovu izjavu koja je bila, pošto se okupao u bazenu u Šilerovoj ulici. Ali nije uspeo i to zna javnost. Jel mogu ja nešto kao... Što vole priču o bazenima? Ko stvar ima bazen? Toma Nikolić nema bazen. Samo Šešelj ima bazen, je li tako? Ne znam. A danas to nije neki veliki luksus. Slušam ove napaćene, da vam kažem nešto. Koji ne znaju ni šta je odgovornost. Znate, danas je jedan zvani Smoki izašao za govornicu i počeo da priča o tome kako treba poštovati Ustav. Ko je to? Pa ovaj, Nikolić. Ali pazite, čim je izašao, prekršio je Ustav. Izvinite, da. Ali pazite, čim je izašao, prekršio je Ustav. Njemu mesto nije u Narodnoj skupštini. Može na galeriji da bude, može ispred kuće da prati. E, gospodine Krasiću, a do pre 3-4 nedelje je bilo sve sveto što je govorio gospodin Nikolić. Pa nije radio puč. A to menja to što govori. A naravno. Zato što ste uvređeni. Nije, nije to stvar uvrede. Uvređeni su birači koji su glasali za Srpsku radikalnu stranku. Oni nisu dali glasove da Tomislav Nikolić napusti Srpsku radikalnu stranku. A što odoše za njim sada? Ko? Pa evo ovim opštinama, birači. Pitajte njih, nemojte mene. A ne možemo odvojiti. Pa birači se mene da pitate. Pa birači se... O dobro, radujte se vi, polako. Čime ih je motivisao? Pitajte ih. Molim vas. Istraživački centar Radio Televizije Srbije za ovu emisiju radi istraživanje, znači samo za ovu emisiju na reprezentativnom uzorku od 800 građana Srbije. Ja vas molim, svaki put kada čujete, kada vas pozove neko iz istraživačkog centra RTS-a, odgovorite iskreno na pitanja. To služi ove svrhe i uradili smo kratko istraživanje za ovu emisiju. Koja politička stranka je imala najviše koristi od podele Srpske radikalne stranke? Evo što su rekli građani Srbije. Demokratska stranka 25,7. To ide u prilog onome što ste vi rekli, gospodine Krasić. Znači, Demokratska stranka 25,7, Srpska napredna stranka 15,9. Ove ostale stranke, manje više, gospodine Jovanoviću, niste mnogo se okoristili, 0,8% anketiranih u anketi, mislim da ste vi imali neke koriste. Pa ne bi dobro, ali ja mislim da je pitanje pogrešno. Ne, ne treba vam koristiti, odričete se. Ali pitanje vam je pogrešno. A šta je sad pogrešno u pitanju? Ne znam znači reč podela. A od podele? Pa kako mislite da se Antić podelio? Od raspada, od puča. On nikad nije bio član Srpske radikalne stranke. Razumeli su građani Srbije... Pa nemojte vi kobaniter, raspad, tako dalje. Ne. Oni su pre nekoliko dana formirali svoju stranku. Znate? Da. Ja nemam ništa protiv onih koji su ušli u tu stranku sa ulice, iz kuće, tako dalje. Ali mi tražimo naše mandate. Pa dobro, ovo ide u prilog ome što ste vi rekli da je Demokratska stranka... Sve ide u prilog onome što ja kažem. ...ima najviše koristi, to su građani prepoznali. Pa vaš problem je što vi mene ne shvatate. Sve ide u prilog onome što ja kažem. Ali mandata sve manje. Gde je mandata sve manje? Pa evo, konkretno na ovim lokalnim izborima. Pa 95% mandata smo vratili od ovih pučista u svim lokalnim samoupravama. Je to jasno? Evo, šta... Polako, neće biti... Izvolite. Izvolite. Za gospodina Krasića i Antića. Htio sam da vas pitam, da li mislite da vaša politika i ideologija uopšte u poslije vreme gubi značaj u Srbiji, s obzirom da bilo da su u pitanju parlamentarni ili lokalni izbori ili radikalna napredna stranka, vi generalno gubite podršku u narodu? Ideologija i politika Srpske radikalne stranke dobija svakodnevno, samo što vi to ne možete da primetite iz jednog prostog razloga što se medijski minimizira značaj toga i potencira nešto drugo. Ona naša politika koja je 16 godina nije promenjena, danas treba da pobedi. Jel to ovo? Molim. Samo sad slušajte me. Treba da dobije, da pobere uspeh. A zbog toga se prave ovakve stvari. Vidite šta se dešava u Evropskoj uniji. Molim vas. Potpredsjednik Srpske radikalne stranke Dragan Todorović izjavio je, u Prijepolju izjavio, pred lokalne izbore, da je Velika Srbija i dalje cilj te stranke i da će težiti da ga ostvare. Radikali su uvereni da će doći trenutak da se povrati Srpska krajina, Republika Srpska ujedini sa Srbijom, kao i da se stvore uslovi da građani Crne Gore ponovo budu zajedno sa svojom braćom iz Srbije. Dobro, ovo su vaše pristalice koje aplaudiraju. Vi ujedinjujete Srbiju, a ne možete Rumu da dobijete. Ko to kaže? A u Rumi niste dobili. Ne, ali ja mislim da ste pobrkali. Ne, je li ovo vaša politika? Naravno, zašto bi vama smetalo to što u šta mi verujemo? I šta svojom političkom akcijom želimo da postignemo? Evo da vam sad kažem jednu stvar, koliko se vi antievropski ponašate. Šta imate vi protiv moderne evropske regije Velika Srbija? Šta imate protiv toga? Pa cela Evropa se ujedinjuje. Samo srpskom narodu je zabranjeno da se ujedinjuje. Zašto?
imamo isti jezik, imamo iste običaje, ekonomija kompatibilna. Svi su uslovi ispunjeni da se to ali ujedini, da bude jedna... Ali zar ne misli da Evropska unija taj okvir u kojem će se... A ja ne znam zašto bi polazite od Evropske unije kao od nekog fetiša. Kad bi ja rekao da možda za 3 godine Evropska unija uopšte neće izgledati ovako kako izgleda, šta biste vi rekli? A kako vi mislite da se ujedini u tu veliku Srbiju kao regiju? Pa nisam rekao kao legio. Zašto vi sumnjate i nama ne dozvoljavate da verujemo u nešto što je naš politički ideal? Ja sam vam samo to rekao. Ništa više. Dobre. Mislim da je pitanje postavljeno... Kao što ja nemam nikak ništa protiv SPS-a ili Saveza komunista koji želi da svoje jedinstvo. Ali evo, vaše kolege su se odrekle te ideje koje su sa vama do juče bile u partiji. Ma nisu nam kolege, kako vam nije jasno. Bile su, i rekao sam do juče su vam... Pa nemoj da nam trpate to više, ama. Ovaj je... To je sad druga ideologija. Oni su se zaprali, sad su novi, mogu znate dalje. Kako, nije baš to tako. Prvo, znate, da bismo mi mogli da stavimo Split u veliku Srbiju, znate, ipak je to malo teže. Pa nije Split. Da li imamo li mi uopšte naroda toliko da možemo da napravimo je... Srbiju do Tokija? Ali gospodine Antiću, ali vidite, za razliku, za razliku... Kad ste promijenili mišljenje? Izvinite, samo jedan trenutak. Za razliku, dakle, od ove nerealne politike, takozvane velike Srbije, koja obuhvata pola Jugoslavije, i ove politike... gospodina Čede, koje se odriče u stvari i ove uže Srbije, da je tako nazovem, ili normalne Srbije, mi imamo jednu realnu politiku. Znači, politiku koja treba pre svega da očuva Srbiju kao celinu, da bude osnova i potpora svim našim ljudima koji žive sada van granica Srbije. Dakle, da bi onaj čovek normalno mogao da živi u Kninu, mora da postoji naš čovek Srbin, mora da postoji jedna normalna politika, jedna normalna komunikacija sa Hrvatskom, gde će Srbija da vrisne u svakom slučaju, u svim forumima, ako se pipne neki Srbin u Kninu. A da Knin danas bude u Srbiji, malo je teško. E vam sad jasno, deco? Dakle, nemoguće. Kada Amerikanci uzmu svoje ruke, kako to izgleda? Vidite? Nema ideologije. Tu nema ideologije. Pogotovo sam ja. Mogu sa svakim, samo daj pare. Eto, to je ta ideologija. Ja bih opet je veoma važno pitanje odnosa prema onome što je nečiji politički rezultat. Neću da vas bojkotujem, da ću vam odmah priliku. Čula sam vas. Izvinite, gospodine Ivanoviću. Da su ta preispitivanja obeležila izbornu kampanju, onda bi mi mogli da govorimo o činjenici da je možda neko konačno razumeo u čemu greši. Sada je gospodin Antić komentarisao politiku Liberalno-demokratske partije na isti način na koji je to činio komentarišući nas pre 10 godina, kada smo njegovu tadašnju politiku kritikovali kao što kritikujemo današnju. Ja mislim, a koja je tad treba, bila politika njegova? Ja mislim da mi treba da prekinemo sa onim politikama koje su naknadno jako pametne, pošto čitavo društvo prethodno plati račun za tako nešto. Lepo je ovo poistovećivanje jedne besmislene političke ideje sa geografijom, ali je do tog poistovećivanja došlo pošto je i kamenu za kupus postalo jasno koliko je tako nešto besmisleno. Nisu se oni odrekli jednog realnog političkog projekta zbog toga što su shvatili da je beskoristan, nego su se odrekli jedne neostvarive politike zbog želje da ostvare korist na nekom drugom mestu. Samo što je problem što kamen za kupus nije živo biće. Poznato je da ozbiljni ljudi ne menjuju svoje ideološka opredeljenja, naročito ne preko noći za 180 stepeni. Do juče ste govorili sve najgore o zemljama koji su priznale nezavisnost Kosova i Metohije, a sada... Isto. Sada isto govorim. Nema razlike. A sada sarađujete sa njihovim ambasadorima. Šta se dogodilo to s vama, gospodin Antić? Ništa, pazite. Pa bili su vam na promociji svi ambasadori iz zapadnih zemalja, dobar deo. I 100.000 evra za izbornu kampanju, pomoć i tako dalje, tako dalje. Bili su iz Rusije, Kube, bili su razni ljudi. Nemojte, molim vas, nije vam bio. Ali oni bi voljeli da su bili, pa zato pričali. Znate šta, ako se vidi malo zaviri u ovu realnu politiku koju vodi SNS, Jeste li se vi odrekli ideje o velikoj Srbiji? Mislite ono Zadar, Ogulin, Virovitica, to? Pa vi sad ne znate šta, do juče ste se predstavili kao funkcionalni. Pa to vam kažem, ako je to ta velika Srbija, onda to nije realno, to više ne može da se vodi. Jeste li nekad verovali u to? Vi mislite stvarno da treba sada da pozovemo na juriš sada i da zaratimo sa Hrvatskom
i da ispravimo tu granicu Zadar, nikako, Ogulin i nikako, tako dalje. Nikada, nikakav rat. A mislim, to ne može. Nikada. A ko je rekao juriš? Pa ne, niti mi to da nemamo to snage, to je potpuno besmisleno. Čekajte, ko je besmisleno rekao juriš? Vidite da mi se priviđa. Da? Pa, pa kako ćete postići veliku sumu? Gospodine Antiću. Kako? Gospodine Antiću. Pa možda postoji neki drugi gospodine politički mehanizmi. Gospodine Antiću, ja bih vam posavjetovao da se što manje družite sa Vučićem. Zašto? On ima tu ta teranja, znate. I kad krene po medijima, u Hrtkovcima je izmislio nekoga Niku Grujića. Taj ne postoji. Da? Pa je onda izmislio da mu preti atentat. Ma dobro, da vidimo pa mi Haški, je velika Srbija tu. Ma čekajte, pustite Grujića, otkud znam pa je Haški Grujić tribunal morao da interveniša da kaže da toga nema. A zadnjih 15 dana vidim nešto u novinama, sve se slika s nekom dečicom. Ja ne znam šta dakle se dešava s vama. Na pitanje koje je istraživao naš istraživački sektor, da li će se posle lošeg Srbijan rezultata na ponovljenim malo lokalnim izborima Srpska radikalna stranka Vojislava Šešelja do sledećih izbora oporaviti? Evo šta misle građani Srbije. 47,4% njih misli da neće, ali da hoće, misli 17%, ne zna 27%, možda 8,4%. Građani Srbije misle da se posle ovog puča u vašoj stranci teško možete vratiti na ono mesto koje ste imali. Mnogo pre i mnogo brže ćemo se oporaviti, kako ste vi to postavili. Da. Naravno, oslobođeni onog balasta, ali ćemo morati da rešimo pitanje pre svega mandata i pitanje sredstava. Pa dobro, tu će vam sredstava pomoći gospodin Jovanović, oni će glasati ne, za ono što je Jovanović, ispravno. Gospodin Jovanović, bez obzira na političke samo, razlike, samo da vam shvatite. Samo jednu opasku na taj vaš duhoviti cinizam. Pa htela sam mi smo jedina partija u Skupštini Srbije, čiji poslanici nisu konvertirali ostavke. Mi smo jedina parlamentarna stranka koja se bunila protiv takvog ustavnog rešenja. Ustavnog rešenja koje su zajedno potpisali gospodin Antić i gospodin Krasić. I mi smo tu vrlo jasni. Mi smo tu vrlo jasni. To je za nas, a to je za nas neprihvatljivo. Da sam Boga mi ja potpisivao, ne bi onako bio ustav. Da li ste glasali za ustav? E, to je druga stvar. Ali drugo je potpisivanje. Pa to je druga stvar. A drugo je potpisivanje. Pa vi niste glasali za ustav zbog toga što ne priznajete Kosovo da je deo Srbije. To je suština. Nije tačno. Pa ste učestvovali na izborima. Pa to je tačno. To je suština priča. Pustite mi sad ove detalje. Da kažem, od vaše odbrane Srbije, vaša odbrana Srbije se svela na konstataciju da ste prethodnih 20 godina grešili. Mi za ustav nismo glasali zato što je taj ustav nametnut ovoj zemlji, zato što je ova zemlja pokradena u ustavnom referendumu, u tome ste svi učestvovali. Mi za taj ustav nismo glasali, to je prepreka. Svi glasači za ustav su pokrali javno mnjenje. Ne, nisam govorio glasača, govorio sam o političarima, govorio sam o vama. Vi imate malo vama ovaj grižu dobre, savesti zbog one poznate ulice, onog poznatog pesnika. Mogu će brže to da se, pa kako ste vi rekli, ne regeneracija, ne to oporavak, nego Srpska radikalna stranka će vrlo brzo biti na svom mestu i na svojim nogama. Samo da vratimo ove mandate i da završimo u sudu. Ali znate da to nije moguće? Kako vi znate da nije pa moguće? Kako vi to vratio? Znate da nije moguće? A je li moguće, gospodine Krasić? Pa oni se svi zaklinju u ustav i zakon u ovoj zemlji. I? Pa mora da se valjda primeni. Podela stranke. Hajde vi meni napraviti jednu emisiju da ja stručno vama objasnim kako će da se vrate mandati i kako će da se naplate ona sredstva koje je neko zadužio Srpsku radikalnu stranku. Jeste li tužili? Nismo tužili, naravno. Sve? Mi smo sve pravnim putem krenuli, sad čekamo samo da pravosudni sistem završi svoj posao. A toliko je to dobro urađeno da samo fali potpis sudije. No tako. Jesu li to uvek pravna pitanja, gospodine Krasiću? Da li samo se to uvek fali pravna pitanja? Ovo su, da mi dobijemo spot. Ovo, pa čekajte. Jesu li uvek pravna pitanja, molim vas? Može Boris Stadić da se zaklinje u pravnu državu, a da kaže ovo nije pravno pitanje. Ili ova gluma o podeli stranke i tako dalje. Pa mi se smejemo u stranci kad gledamo tužbe koje je pisao gospodin Antić ili njegov Đurđević. Nijednu tužbu ja nisam pisao. Đurđević, kako beše? Pa to su smešne tužbe, to su obrasci, znate. Došlo je do faktičke podele Srpske radikalne stranke. Najuglednije ličnosti Srpske radikalne stranke. Pa tako dalje, pa duše, tako dalje. Pa su navodno bili u zabludi, pa traže da se raskine ugovor zbog promenjenih okolnosti. Pa sve se me promenilo. Šta se promenilo? Pa sva šta se Zakon o obligacionim odnosima se nije promenio i zakon o lokalnim izborima se nije promenio. I 95%, a računajte da će još i tih
5%, da se vrate svi mandati Srpskoj radikalnoj stranci. Danas je vraćen u Jagodini, u petak će u Smederevskoj Palanci. Ostalo je nešto malo sporno još u Mladenovcu. Jesu li odluke pravnosnažne? Aha, da li zbog toga vi tražite ovo izbore? Ja mislim da nisu. Pa ne znam. Prema tome o predmetima koji su u toku nije zgodno razgovarati. Hvala, reklame. Gospodine Jovanoviću, na ono pitanje, da li je važnija ideologija i politika koju neka stranka danas u Srbiji zastupa ili njen koalicioni potencijal, vi ste rekli šta? Ja mislim da je jako važna politička ideja i da se tu ne može praviti... Na kojim političkim idejama sada LDP insistira? Jeste li se vi odrekli ideja s kojima ste nastupali recimo u kampanji kada su bili parlamentarni izbori, Kosovo, tajkuni, slično? Ne, apsolutno ne. Prošle nedelje smo predložili zakon kojim se traži dodatno porezivanje svake vrste monopola, bez obzira da li je monopol zloupotrebljen ili samo činjenica. Ni na kakav način... Vi ste svojevremeno tražili i anketni odbor o monopolu Delte, ali do toga... O preispitivanju monopolskog položaja. I dva puta je o tome Skupština glasala i oba puta je odbila našu inicijativu, ali mislim da je ovim zakonom stavljena tačka na svaku vrstu dileme o našem odnosu prema toj pojavi. Ako govorimo o Kosovu, ja mislim da naša politika umeđu vremenu dobila svoju potvrdu u toj kosovskoj realnosti od koje se ne može bežati, od koje jedni i drugi radikali mogu pokušavati da beže kao što su svojevremeno bežali od radikali vegetarijanci koji su sebe nazvali drugačije i ovi koji se ne odriču. Ali... Iskreno, ja mislim da nije tema, da ne sme tema naše politike biti svođenje odnose unutar jedne stranke. Ako mogu nešto da doprinesu jednom normalnijem životu, apsolutno su spremni da i sa njima učestvujemo u tom poslu. Da li posla ima? Da. Da li Srbiju treba izvesti iz partijskih rovova u kojima je društvo zarobljeno? Treba. U kojim poslovima? Ali vrlo često ste nastupali u Skupštini, gospodine Jovanoviću, i sa dokumentima raznim. Je li to bio samo način da budete ekskluzivni ili ste terali do kraja sa tim vašim idejama? Mislim, uspeli ste što se tiče zabrane pušenja u Skupštini Srbije, što se tiče odbora. Da, i ovo u koaliciji sa SPS-om. Ja mogu da odgovorim na pitanje našeg odnosa prema Socijalističkoj partiji Srbije ili bilo kojoj drugoj stranci u meri u kojoj su te stranke sposobne da po našem mišljenju služe javnom interesu, mi ćemo pokazati razumevanje za njih. Mi smo podržali koaliciju Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije iz dva razloga. Govorimo o Beogradu. Prvi je što smo smatrali da se od Beograda ne sme napraviti poslednje političko uporište propale politike Srpske radikalne stranke i Demokratske stranke Srbije, propala ne samo zato što je mi takvom nazivom, nego zato što je izgubila podršku građana na izborima. I drugo, mi smo želeli od Beograda napravimo lidera. Mi nismo bili na vlasti u Beogradu, što pričaš? Mi smo želeli da od Beograda napravimo lidera u reformama u našem društvu. U prvom poslu smo bili uspešni, drugim rezultatom nismo zadovoljni, zato tražimo od onih sa kojima smo preuzeli odgovornost za budućnost Beograda, to su i demokrati i socijalisti, da zajednički definišemo onu politiku koja će omogućiti Beogradu i Beograđanima život na kakav imaju pravo. Ili je to teško da izgovori da tražili smo demokrata i od socijalista? Ne, nije mi teško, ja apsolutno ne. Ja sam i 2001. godine sarađivao sa socijalistima u onim poslovima u kojima je postojala mogućnost za tako nešto. Niko nema pravo da monopolizuje politiku u društvu, a pogotovo to nema Liberalna demokratska partija. Ako su spremni da rade i da pritom pokazuju spremno da se transformišu, da. Da li su pokazali u meri u kojoj je to potrebno za naše partnerstvo u nekoj vladi? Ne. Da li će biti ulaska LDP-a u vladu Mirka Cvetkovića? Neće biti. Razumevanja... Ali imate vladu Beogradsku? Da. Podrška toj vladi, da, ako je alternativa tome... Pa nije samo podrška, vi imate vaše sekretara za zdravstvo u vladu. Ma čekajte, nemoj da vređate elementarnu inteligenciju. 14 godina su demokrate na vlasti u Beogradu. Šta on kritikuje sada za radikale u Beogradu? Niste razumeli, gospodine Krasiću. Ma ja znam da sam prirodno glup, ali ne mogu da shvatim ovo o čemu vi pričate. Vi kritikujete vlast... Vlast u Beogradu, a vi ste na vlasti u Beogradu 14 godina. Ne bi. I kritikujete, dajete doprinos razvoju nečega. Čemu dajete doprinos? Verujem da vi bolje poznajete sebe od mene, ali sam govorio... Pa ja mnogo bolje znam i vas nego što vi mislite. U to sumnjam, ali smo govorili o koaliciji... Nemojte da vredete punu inteligenciju građana vređate. 14 godina je Demokratska stranka u nekom agregatnom stanju na vlasti. Mi godinu vas prozivamo za te nevidljive
mostove, za to pranje para, za to asfaltiranje, da vam ne pominjemo onih 13.000 što ste hapsili kad ste bili potpredsednik vlade. I sad novi. Pa pomenite to. Mi dajemo neki doprinos, čemu dajete doprinos? Izvinite, moramo samo pojasniti. Raspodeli kolača i raspodeli dobiti i raspodeli onoga što odvajaju građani Republike Srbije. Na svu sreću, pa još prozivate Srpsku radikalnu stranku koja na vlasti nije bila u Beogradu. Na svu sreću nikad u Beogradu niste bili na vlasti, a moguće da ostanete na vlasti. Pa mogli ste tako da krenete malo, pa ne, da mi smo na vlasti da ne bi dozvolili da uništavaju ovi koji uništavaju Beograd. Tačno. A mi jedna rečenica. Koja pravo? Evo ovako. Samo da kažemo, pošto me podsjeti malo Čeda sada na Robespierre-a. Pa Slobodan Jovanović reče na jednom mestu, objašnjavajući ličnost Robespierre-a, kaže, niskosti njegovih osjećanja u potpunosti odgovarala grubost njegovih reči. Toliko, nek ide sada pitanje. A mogli ste nešto s francuske revolucije? Bilo bi lepo da je za Slobodana Jovanovića na vašem fakultetu u vašem vremenu bilo mnogo više mesta. Kako ne? Makar onoliko koliko ima u vašem citatima. Kako ne? Ja sam jedan od onih koji se zalagao za punu rehabilitaciju. Evo ga njegova bista je u amfiteatru 2, koji je uvek pun kad ja predajem. Čak i u amfiteatru 5 je uvek puno, kao što znate, čak i balkoni. A drugo, dakle, bio sam među njima, upravo među onima koji su se od početka inicio zalagali za njegovu punu rehabilitaciju. Tačno. Dakle, vi pričate potpuno na pamet. Ali sve što kažete, to je netačno. Gospodine Jovanoviću, nedavno je u NIN-u objavljeno pismo Biljane Srbljanović protiv vas, a Goran Petrović se je takođe kritikovao u javnosti. Pa možemo da znamo o kakvom sukobu je reč u vašoj stranci? Pa nije to unutar stranke, to valjda bija svašta zna. Evo, profesor. Da li je to nerazumevanje što se tiče... Što se tiče pisma Biljane, to je u NIN-u objavljeno. Dobro, znamo to. Biljan, u kuriru je Goran. Izvinit ću vam se za kurir, to ne bi komentarisao, to nisam video. Što se tiče Biljaninog pisma, video sam i jedno i drugo. Verujem da će NIN imati razumevanje i za ovo drugo pismo, bez obzira što je objavljeno pod naslovom Volim Čeda. Da li vaši saradnici iz vaše partije nisu imali razumevanje za tu koaliciju sa SPS-om ili je nešto drugo u pitanju? Jer to su, koliko vidimo, to su ljudi koji ideološki potpuno slažu sa vašom partijom i sa vama. Da li je tu u pitanju neki personalni sukob ili šta? Ne, prvo morate shvatiti da apsolutno jedinstvo nije nešto što je ideja liberalno-demokratske partije. Prosto ja mislim da je ta vrsta kulture, nama neophodna kulture koja nam dopušta drugačije mislimo. Odnos sa Biljanom je onaka kako je uvijek bio. To su pitanje visoki funkcioneri vaše partije. Gospođa Srbljanović je bila nosilac liste u Beogradu, kandidat za gradonačelnika, Nikola Samardžić, profesor univerziteta, evo sada Goran Petrović. Goran Petrović nikada nije bio čak ni član liberalno-demokratske partije, iako nije sporno da su mi u jednom trenutku bili saradnici. Što se tiče Biljane... Ja to kad je on bio šef BIA? Da. Dobro. Nemam više pitanja. Pa šta im je čudno, saradnja između potpredsednika vlade i direktora Bezbednostno informativne agencije. Pa znači da vas dobro zna, u tome je stvar. Apsolutno da. Ne. Dobro. Nemam više pitanja. I pitanje, da li biste danas glasali za istu stranku kao i na prethodnim parlamentarnim izborima? Građani Srbije su odgovorili ovako. Da, možemo da vidimo, da bi glasalo 59,2% bi se opredelilo za istu partiju. 15,8 njih bi promenilo mišljenje, možda se koleba. Nisu glasali na prethodnim izborima, ovde se ne misli na majske izbore, nego to je grupa koji ne glasaju, ne bih sada glasao, ne znam toliko, ali 59,2% ne menja svoje mišljenje. Je li ovih 15% računate na njih ili šta vam govori taj podatak? Koga pitate? Pa možete vi, gospodine Krasić. Ja računam, Srpska radikalna stranka računa na sve građane Republike Srbije. Sve, je li tako? Pa naravno. Pa politika se vodi za celu teritoriju Republike Srbije i naravno vi tražite naklonost i poverenje svih građana Republike Srbije. Zašto bi pravili diskriminaciju? Dobro, to isto i Napredna stranka želi. Pa takođe. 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 A što se tiče poverenja, izglasavanja nepoverenja vladi Srbije, da li je to konstantno zahtev opozicionih partija kada god i bilo koja vlada kada je u pitanju? Gospodine Krasić. Pa ne, ovo što se desilo prošle nedelje je uzrokovano ovom situacijom da se tajno vrše pregovori sa Euleksom i da se ide ka tome da
dođe do promene ili do donošenja neke odluke u Savetu bezbednosti koja bi u suštini od strane ovih ovde u Beogradu koji vladaju u slučaju prihvatanja značila saglasnost da se proglasi nezavisno Kosovo. Kakav je stav vaše partije po pitanju Euleksa? Pa mi ćemo podržati ovaj predlog da se izglasa nepoverenje vladi s obzirom na tu činjenicu da... Nikad niste bili na izborima pa da vidite kako je. Pa živi bili pa videli. Evo, neka pa budu što pre izbori sledeći pa da vidimo ko će se zalagati za nove izbore. I to će da bude pokazatelj. Gospodine Jovanović, što se Euleksa tiče, stav vaše partije? Što se tiče Euleksa, pa stav naše partije rečen pre godinu dana u skupštinskoj raspravi. Mi smo apsolutno za saradnju sa Euleksom. Saradnju i završavamo sa vama. U vezi sa lokalnim izborima pitanje za gospodina Antića. Gospodine Antiću, pre održavanja ovih vanrednih lokalnih izbora, danima ste ubeđivali u kampanji građane da ne dolazi u obzir nikakva saradnja sa Demokratskom strankom. Večeras evo čujemo da ste već uspostavili tu saradnju, da razgovarate o koalicijama sa Demokratskom strankom. Zašto ste prevarili birače? Niste dobro obavešteni. To se zove visok koalicijani potencijal koji dolazi već do izražaja. Niste dobro obavešteni. Idealna pozicija. Pazite ovako, rečeno je upravo ovo, i to iz usta Tomislava Nikolića. Ići ćemo u koaliciju sa Demokratskom strankom, glasajte za nas. Sad čekaj. A vi kao dobar domaćin treba da pazite šta, kako se ponašate. Nemojte, molim vas, da me pominjete. Moram. Dobar domaćin je ipak onaj koji treba da se... Gospodin Antić, za istakovanje vremena, nećete odgovoriti na pitanje. Kao dobar domaćin moram da poštim sad. Neće biti da je tako. Hvala vam, doviđenja. Idemo ovako. Hvala lepo što ste učestvovali u ovoj emisiji. Hvala vama. Javljajte se našim anketarima i vidimo se ponovo za 7 dana. Do gledanja.